Pozdrav svima, dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Evo, posle malo duže pauze, ja sam se vratila nazad da snimam svoje videe. Hvala svima koji su ostali dosledni ovom kanalu, koji nisu otišli, kao nema ove ajmo mi. Evo što kažu, zaista planiram da nastavim istim tempom. Mislim da sam ovako i prošle godine uradila, krenula onako od januara duše, iako je sad februar. Pa eto, dobrodošli nazad. Welcome everyone back for me and for you at the same time to channel Know Thyself 369. After a short break, every single video after maybe like a few months ago has English subtitle. You can click it and follow in any other language. There is like auto translate something, and if you search for your language, German, English, Spanish, whatever it is, you can follow on any language throughout the world. Ok, evo došli smo malo nazad i sam naziv ove konkretno, ne znam ja kako da nazvam ovog snimka između ostalog, ima naziv Završnica 2023. Za sve one ljude koji veruju u te vrste cikličnu novu godinu od januara do januara. Ja manje više ne verujem, meni to ne dođe ništa bitno, iako smo tako svi isprogramirani. Ali je to dobro, recimo, zato što ceo svet manje više je isprogramiran od sistema na januar 1. i svima nama je to kao neki novi početak, nešto novo, jedno se završava, drugo počinje i onda je dobro iskoristiti, eto to čisto ono ko radi na sebi ili uopšte ko radi neke vrste energetske radi ili bilo šta, da upodrepi taj energetski trenutak, znači da isto tako nešto za sebe završi, nešto otpočne. Da li je to nova godina zaista? Po Božijem kalendaru nije. Sad nećemo zalaziti to šta jeste, jer ima jako puno verovanja, nekom u septembru, nekom i u martu. Idemo nazad ovako, da uradimo malu neku, kako bi rekla, više rekapitulaciju gradiva ovde. Šta smo mi uradili, znači 2023. za kanal Spoznaja 369 je uglavnom bio najproduktivniji, zato što sam tada najviše snimala, najviše se posvetila. I krenuli smo, evo da idem, ušla sam na svoju playlistu, čisto malo da, ne hoćeš, nećeš, čisto malo da vidimo. Astrologiju smo radili zaista najmanje, ako se ja pitam. Vreme za astrologiju, tu se ne sećam šta smo pričali, radili smo osnovi astrologije i jednostavno uopšte malo da objasnimo šta je astrologija, zato što znamo, nažalost, da u današnje vreme je to dobilo jako puno etiketa. To nije po Bibliji, nije po ovome, nije po onom, iako sve ide po tim ciklusima, sunce, mesec, ako propratite svi praznici religijski, da li u muslimanskoj veroispovesti, jevrejskoj ili hrišćanskoj, koje sam uzela kao vodeće religije, se poklapaju sa kretanjem sunca i meseca pod broj 1, pa onda sve ostale planete. Prvih 10 koji zapravo radili smo retrogradni Merkur, da razbijemo taj ciklus o retrogradnom tabu, temu i priču što prati taj jadan retrogradni Merkur, da mora nešto loše da nam se desi, da će sad svi kompjuteri da polude, da će biti zastoja tamo ili ovamo. U osnovi da, ali ne treba, pokušali smo da skinemo tu jednu senku sa toga i da kažemo da to naravno nije tako. Zbog dualnog vi možete i da upotrebite hod retrogradnog Merkura, da jednostavno neke stvari koje niste završili prepoznati i onda da krenete da radite na tome i onda uopšte nećete ni osetiti da li je Merkur retrogradan ili nije, zato što onda on nekako radi za vas, jer i vi idete retro, ali idete retro tamo gde treba, ne dopuštate da on uradi retro ono što i identično isto treba. Lunarnu eklipsu smo radili u Škorpiji i tu se isto ne sećam o čemu sam pričali, najvjerojatnije lunarnu eklipsu u Škorpiji. Ne sećam se detalja. Etika duha, jako puno smo ovde stavili akcenat. Kažem, težim da pomenem više nešto drugačije što kolege ne pominju, da je jako bitna etika duha, znači da je to, astrologija mora biti shvaćena ozbiljno kao jedna nauka, nema tu nikakvih gatanja, pogađanja, gledanja, da mi vidiš, da mi ne vidiš.
da ti vidim, da ti dam, da ti ne dam, to je sve jednostavno ne postoji. Ozbiljna priča u pitanju, u smislu, jer astrolog kao neko ko ima razvijenu svest bi trebalo, uzima ogromnu odgovornost, jer on je u trenutku neko ko vas programira, vi dolazite otvoreni tu da pitate za pitanje, za problem, uglavnom niko ne ide kad nema problem. I astrolog je zadužen da jednostavno obrati pažnju na tome šta govori, jer on uzima za to ogromnu odgovornost, znači šta će vam reći u bilo kom smislu, dakle njemu pravo da protumači to tako kako jeste. Znači, etika duha da astrolog jedan ne sme nikada protiv drugog astrologa da kaže ništa i tako dalje. Znači, kao što svuda postoji neka etika, neka profesionalnost u bilo kojem polju, neću da kažem biznisu, jednostavno tako postoji i ovde i to je jako bitna stvar. Saturn i Saturn retrogradno, dosta smo stavili akcenat ovde, pretpostavljam da je to krenuo hod, ne znam koji je ovo datum bio, mislim da sam to trebala, pa nisam, jesam, nebitno. Najverovatnije smo radili osnove Saturna, kažem, koga zanima može da gleda u playlistu kad odete astrologija. Ljubav u doba retrogradne Venere, isto smo tu objasnili malo, pretpostavljam, zaista ne mogu se setim, uzmite, gledajte koga zanima. Uran u biku. Uran u biku ću sad ponovo da radim, ja mislim da je ovo neki treći put, mislim da sam na Instagramu, stavit ću dole kad budem radila Veneru u Škorpiju koju sam obećala. Faktički se sećam, prestala sam da snimam negde u novembru, i pošto smo još uvek u tom nekom hladnom dobu, jeste februar, ali smo još u nekom dobu dok priroda spava i dok sve spava, mogu da se vratim generalno po tim zakonima prirode na novembar, da završim Veneru u Škorpiji, da završim rad sa Spirit Plane, znači duhovi, to nisam radila, neko je to tražio, mislim Aleksandar. I šta još? Da, vratit ću se par stvari, znači unazad od novembra, onda mogu decembar u sledećim snimanjima. Već imam Veneru u Škorpiji, samo treba da ispričam o čemu se to radi. Da, zato sam pomenula Palm Ocean Healing, moj jedan od naloga na Instagramu ima dva, jedan je Spoznaj 369, drugi je Palm kao palma, Ocean kao okean i Healing kao isceljenje. Sve zajedno sam počela u stvari sa Uranom u biku i ponovo ću ovo drugi put i još jednom ću sada snimiti zato što je on konačno krenuo, bio u retrogradnom hodu i ide ka Algolu. Mislim da je to i dalje, mislim da je to jedna prekretnica ogromna za čovečanstvo zajedno sa Plutonom koji je u Vodoliji i neće više izlaziti odatle. Bio je ušao pa se vratio i sad će tu da ostane. Znači, ponovo ćemo pričati Uran u biku, tu smo rekli da moguće se pojavi neki novi kontinent ili da se promeni ravljev zemlje ili da mi otkrijemo nešto, radit ćemo i ravno zemlja, jednostavno da mi otkrijemo nešto što ima veze sa planetom za ono što se dugo krilo. Znači, neko novo saznanje nosi Uran u biku, ali ima tu jako puno, koga zanima može to i snimit ćemo još jednom. Saturn u ribama, za koji sam očekivala da ću mnogo bolje sebe da tretiram u njemu. Ne znam zašto, jer uvek je to taj ego koji je tu nama bitan, uvek je to mi kako mi mislimo da treba, a na kraju praksa pokaže uvek drugačije. Saturn u ribama smo radili gde sam mislila, pa šta, to je ceo moj život, ono super, kao šta to ima meni može, što to meni može loš da se desi, pa ima, pa nadaj se, samo ti tako razmišljaj. I naravno vratio je u stvari, pošto je meni retrogradom u tom 12. polju, jel te, riba, vratio je u stvari sve ono tačno gde ja mislim da sam super uradila. On je ovog puta rekao, vidi ovo što vidiš da si super uradila, evo pogledaj kad nazad papir kako si uradila. I ja ono kao, oh no. Znači, kako god okrenem. Planeta Mars smo radili, sad ja stvarno ne sjećam šta sam pričala, po znacima nisam sigurna jer ja to ne radim. Imate jako puno kanala koga zanima baš ono usitnjeno gde je sada mesec, gde je Merkur i znaci za ovu godinu šta svima, ima jako puno. Čak što više mogu ja da vam preporučim neke, znači nema potrebe da se ponavljamo i meni je to mnogo, ja ne radim tako, meni je to ono kao smor, težak smor, Saturn u Blizancima ne može, smaranje.
I Saturn u odnosu na Jupiter, znači nagrada, zaista nagrada ono da vam se nešto posreći u trenutku i obrnuto ono što zaslužite. Znači Saturn isto jeste neko ko može da nagradi, samo u tom slučaju morate kako zasučete rukave i da zaradite, zaslužite, dok Jupiter je više ono, bitno je samo da postojite, sreća će već doći, nadamo se da je bitno samo od sebe. Ovdje smo radili jako bitno isto nešto, isceljenje. Znači kada odete u playlistu, vidjet ćete tamo da ima znači tih par bitnih, jedno astrologija, drugo isceljenje, na koje ja stavljam jako puno akcenat, naravno zato što smatram da moja pozicija, uopšte moja životna svrha, ako pogledate unazad, tako najbolje radite dijagnostiku. Ako vi mislite da ste došli da ovde letite u svemir, a onda uzmete i napišete na papir, radite hronologiju svog života, što zaista jeste uradili, ko jeste i tako dalje, onda vidite da se ta dva drastično razlikuju i onda prihvatite da vi niste ovde došli da ne znam, letite u svemir, nego pogledate sve što piše na papiru, što je 100% realizovano u materiji, što je apsolut, što je činjenica, znači vi ste došli za to, niste došli za ovo drugo. Veoma je prosto, znači jedno je mašta, jedno je želja, jedno je ego, jedno je šta mi mislimo, jedno je što drugi misle da bi mi trebali, a ono što jeste, znači prihvatanje ovog trenutka samo onako kako jeste, bio on žut, zelen, crn, beo, najstrašniji ili najbolji, nema mu suda, jednostavno jeste ono što jeste. Znači kad se poravnate sa apsolutom u ovom trenutku da to jeste samo baš ovo sad, ovo je moj trenutak s ovim suncem koje sam pokušala da izbjegnem ono još jače, dobrodošlo, neka bude svetla i svetla bi. Isceljenje, znači ja kada bi sumirala svoj neki život, isto sam tako, avioni, kamioni, ne znam šta sve ne, i na kraju kad sam podvukla tu liniju, rekao, pa ja sam ceo život faktički radila samo isceljenje. I onda sam to prihvatila i stavila sam veliki akcenat, jer vi idete kroz neke stvari, sve stvari koje su došle u materiju, došle su sa vama samo da vam pomognu i da vam ukažu i da asistiraju, znači kao da ste vi neki hirurg, koji radite neku bitnu operaciju, vi ste tu glavni, znači vaša promisao u toj operaciji, zvano je vaš život, jako bitni, a ovo ostalo su sve asistenti, postali ste bogati, imate jako puno para, znači to opet nema veze ni sa čim, ima veze sa time da je to trebalo tako da se desi, između ostalog nikad ne znate zašto, jer to ima retrohod u karmu, ima jako puno karmi i ima opet hod u ovom životu. Pa ste onda to recimo isto bogatstvo izgubili ili ste promenili ili ste ga se odrekli u smislu našli ste neki srednji put ili kako god što god da ste radili sa time ili ste postali neko slavan ili šta. Znači ceo koncept se vodi jednostavno, znači isceljenje je, kako bi rekla, neko dubinska analiza sebe, rešavanje, ne znam, svih mogućih problema od karmičkih, genetskih, rad sa senkama, nazovite kako hoćete, ima jako puno, jer vi mislite sve da vi živite vaš život i onda recimo u jednom trenutku ako je vama dato po Božijem zadatku i Božije promisli da vi dođete i recimo, sad su mi baš ekstremni primjeri koje sam zadržala i u ovoj godini, ako je Bog odredio da vi imate određeni kapacitet da treba da budete duhovnik, a vi odete i to isto, pošto je to ista ravan, pretvorite u materiju i postanete neko jako bogat, znači opet je bitan odnos kako ćete se vi ponašati, onda u tom slučaju morate da dajete manastirima i tako dalje, da pomažete nesrećnima, ako ne onda vi učite lekciju odatle, znači sve je isceljenje. Isto tako bitne su te baze, jako puno ljudi živi svoje živote neisceljeno, uključujući mene na prvom mestu i onda mislite da radite nešto da živite i onda čujete te neke drastične priče, jao pa sve je bilo super kako se ovo desilo ili ovo je sve bilo ovo ili onda poklopi život osobu u jednom trenutku, ono baš dobro poklopi i onda u stvari nije završeno isceljenje. Završeno isceljenje, mislim završeno sve je proces, nema završenog isceljenja, ali neko dovoljno dobro, prelazna dvojka isceljenja jeste da ste vi uvek u nekoj ravni, naravno bit će tu padova, bit će tu svega, ali da uvek možete brzo, znači da ne idete mnogo gore, da ne idete dole, znači da uvek možete da vladate tom nekom sredinom i tom nekom ravni bi bilo neka, ako može da se definiše tako, neko isceljenje. Evo, tama u nama i okolo nas, kako to pobediti, gde je zaista tama, izvan nas ne postoji tama, jeste jedino u nama.
Melem za rane smo radili, tu se ne sjećam šta pričam, koga zanima, sad ja vidim ovi naslovi, neki su stvarno, bože, kad čovjek vidi melem za rane. Znači, najverovatnije je isto to rane svih mogućih vrsta, na svim, celom planu, mentalno, emotivno, duhovno, energetski, karmički, genetski, ima jako puno nivoa. Radili smo traume ranog doba, što je ranije trauma, recimo pri natalu, to je teže da se dođe do nje, to je teže da se izleči, nije nemoguće. Deca u nama smo radili, jako bitna komponenta što vidimo sada, radit ću jako puno, stavit ću akcenat na ovo što će se dešavati stvari sa ovim Plutonom. I uopšte Uran da menja zemlju, znači da menja svest na zemlji. Sad može da je promeni opet zbog tog dualnog, može da je promeni jednu stranu, znači da postanemo bolji ljudi i bliži Bogu, ili obrnuto može da promeni ono da postanemo roboti, između ostalog. Znači ako mi postanemo hladni i ako nas ne zanima drugo ljudsko biće, ako izgubimo većinski tu neku empatiju, onda logično da nama ni ne treba robot, znači ne treba neko tamo sedi da nas pobije i da stavi robote, mi već jesmo samim tim postali samo školjka, odnosno robot. Deca u nama, radit ćemo to isto, pričat ćemo toga zašto dolazi sada do, ne znam, neke tu pedofilije, do ovoga, do onoga, do menjanja polova, zato što ta deca u nama nisu zalečena, jednostavno nisu zalečena, nema dalje odatle. Kada zalečite sve, onda vam ne padaju na pamet tako neke stvari. Sve te stvari ja ne osuđujem, daleko od toga, menjaj pol 100 puta, brate, ako te to radi, to je tvoje. Ali hoću da kažem sve te stvari koje su daleko od prirodnih zakona, kako je Bog to stvorio, pa od tih prirodnih zakona, sve to što je daleko, jednostavno to je lutanje, to duša luta i ne može da poveže neke stvari i mi lutamo zajedno s tom dušom i to neko bitstvo i sopstvo se tu zagubilo i balans između muške i ženske energije koji je u nama isto se strahovito poremetio. Sad su muškarci više feminin, žene su više masculine, znači došlo je do totalnog balansa. Sad ja više neću budem žena u ženskom telu, hoću da budem muškarac odjednom. Znači došlo je do totalnog disbalansa, prvenstveno tih energija muško-ženskih u nama, pa to širom sveta. I onda je sad normalno, ne znam, transgender, promjena polova, ne znam više ni kako su nazvali tu treću vrstu. Ja se izvinjam, stvarno mislim, i realno treća vrsta ne postoji. Rekli smo da su samo muško i ženski polovi, jer i ovi koji muškarci se promene u žene, oni mogu samo u žene i žene samo muškarce. Nema treći pol, dok se možda ne spusti nekim čudom ili obrnuto dok se ne stvori u laboratoriji. A opet, to su, da. Radili smo reiki, jako bitno. Koga zanima reiki, ja sam master reikista. Reiki mi je jako, jako puno pomogao na mom putu, zato to i delim, zato to i pričam. Koga zanima neka gleda. Odnos prema sebi, jako bitna komponenta, odnosno moja lekcija za ovaj život, da naučim prvenstveno odgovornost i odnos prema sebi. Znači, opet na svim nivoima i zato je meni lakše da gledam to kroz astrologiju, onih 12 polja, pa ja otvorim i samo napišem ono 12 polja i ajde da vidimo ljubav prema sebi. Da li je kroz prvo polje, da li je kroz drugo, da li je kroz treće, da li je kroz sedmo. I znači, lakše mi je tako nekada da radim gde već ima podela sama za sebe, nego da je ja smišljam. Boje i zašto su boje bitne? Kod mene je to uvek očigledno, nema cveća, ima tamo, posle ćete ga vidjeti. Boje su bitne jer sve je vibrant, sve vibrira, sve je živo, boja je, ništa lepše ne postoji od boje. I zato treba svi da smo različiti, a ne da smo isti i ne podržavam nikakvu generalizaciju nečega, zato što jeste lepota biti različit. Zamislite da smo svi isti, strašno. Frekvencija, ključna stvar, rekli smo šta je frekvencija, zašto je bitna. Ima jako puno o tome u više nastavaka. Koga zanima, radila sam za Starseed Balkan, za grupu Starseed na YouTube, na Facebooku, ja se izvinjavam. Radila sam za njih snimak. Promjena vibracije, znači kako da promenite vašu vibraciju u trenutku. Sve je rad, mora se radi. Change of vibration, šta je ovo, gde sam ja ušla sada? Kako se nositi sa problemom? Ušla sam u isceljenje zato što je na engleskom. Change of vibration, ok, najvjerojatnije sam u jednom trenutku počela snimam engleski, pa je sad ovo na engleskom početak rečenice. Promjena vibracije, znači promjena vibracije i onda podizanje vibracije smo radili.
Radili smo vreme i frekvenciju, da vreme ne postoji, postoji samo zato što smo mi ovde ograničeni, pa ga mi merimo jer naše telo se rodi mlado je, pa onda ostari. Radili smo radionicu od pušenja koja nije uspela, moram da budemo iskrena, zato što je, mislim, bio minimum 10 ljudi, ja sam kasno objavila, ljudi se jesu javili, ali je već prošao due date kad je trebalo. Radili smo Jungove maske, molim osobu koja je stavila ovde dislike da mi se javi, zaista. Jungove maske su isto ključna stvar kada ste vi jako mali, kada ste vi bespomoćni, kad vi ne znate šta da radite sa sobom i kada se strašne stvari dešavaju oko nas, recimo uključujući i rat i politiku i roditelji i komšije, dovoljno da se neki komšija maltretirao ili ne znam ko, vi, pošto ste bespomoćni u tom trenutku, nalazite izlaz tako što se gradite Jungove maske, znači nalazite neki exit situation prvo, znači situacija izlaza za vas iz te pozicije u odnosu na vaš karakter i na vašu percepciju sveta i tako dalje i ostale pozicije, jer znamo da se neko povuče u sebe i uzme celu odgovornost na sebe, introvert and extrovert people, i znamo da neko ko ima drugačiju poziciju, on krene da glumi, krene da osvaja tog nekog, odnosno to se dosta poradi sa narcističnim osobama. Jungove maske su jako bitne zato što ispod tih maske se nalazite vi, vaš autentični ja između ostalog, jer pola toga se sagradilo uticajem, znači da ste se vi kao jedna divna biljka nesmetano razvijeli sa jako puno sunca i toplote i ljubavi i noću, ne znam, bez strahova, bez senki, i da ste imali najsavršeniji dom ikada, opet nemoguće da ne prođete bez jedne maske, jer živite u socijali, izaći će napolje, ne znam, komšija će imati potrebu da, kako se zovu ti ljudi što imaju potrebu da se skidaju goli pa da ih neko gleda pa da tu, znači uvek ćete negde zakačiti nešto što može da stvori masku, znači što može da vas zbuni, da vas uplaši, da osetite tu bespomoćnost i staraju se te Jungove čuvene maske, gde smo mi, i onda mi to prihvatimo, onda mi tako živimo, svaki put u toj situaciji mi smo to, a u stvari nismo, znači na samo treba da se radi. Novi početak, ne znam čemu se ovde radi, čega novi početak? New beginning, ne znam, novi početak. Okej, najverovatnije kako započeti nešto u svom životu, neki novi početak. Okej, sad se sećam. Kada stvari krenu nizbrdo, to stvari, u tog trenutka su, posle novog početka, kad stvari su krenule zaista sasvim nizbrdo, kao kola se nisu dala zaustaviti. Onda sam ja na ličnom primjeru, nema tu sad kao ja se našavim, kao sve je super, sunce sija, dobrodošli na sunčanu Floridu, i dokle god smo ovde uvek ima problem i kako se nosimo s tim problema, koliko smo radili na sebi, tu sam rekla kada kola krenu nizbrdo, highlight toga je bio, znači koliko god da ste radili na sebi, tehnike XXXX, beskonačno, terapije, čuda, šta god da ste radili, uvek ostaje, znači uvek vi možete da skliznete, uvek ostaje. Sada, od kvaliteta vašeg rada na sebi zavisi, znači to kad skliznete, znači, zamislite, bukvalno tako mi je najlakše po tom nekom kao ledu. Znači, nešto ste uradili i da ne bi ušli u relapse, ima tačno granica kada malo skliznete, ima granica kada se vodi da ste vi išli u relapse, da ste zaista posrnuli u tome. Ljudi koji su se odekavali od raznih adikcija to najbolje znaju. Znači, to je taj trenutak gde vi svesno prepoznajete taj trenutak i kažete dobro, znači to su sve, morate da prođete, to niko nije prošao jedan put, ti trenuci se prolaze uvek i stalno dok se ne nauče. Znači, ako ste uradili nešto, recimo, što ne bi trebali da uradite, na čemu ste jako puno puta radili, onda tu ide razočarenje, onda gubite samopoštovanje, onda gubite i uopšte tu neku jačinu i energetsku i sve, opet mi se desilo, opet sam ovo sebi dozvolila, bla, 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 onda ide osjećaj krivice, pa na sebe, pa druge, znači to može da bude jedna igra bez granica. Da se to ne bi desilo, koliko ste vi kvalitetno odradili na sebi, znači vi ste odmah u tom trenutku ostali svesni dalje i vi prepoznajete da ste u mulju, jednostavno tu sam sad, pala sam u mulj ili sam pala ponovo, ništa, ajde sad lepo kako ćemo nazad, zašto je ovo trebalo se desiti u životu, znači kad uložite tu jednu zaista lepu analizu, kako se to inače radi, najbolje da vam pomogne da izađete, inače u tom blatu možete sediti narednih ne znam koliko neograničeno, sve po izboru. Znači, ja sam to nazvala deep in and deep out, znači sve zavisi koliko ste pratili tamo na času na terapiji, o čemu se radi i kojim ste ocenom prošli u praksi, naravno.
koliko ćete dugo. Znači, loše stvari ne mogu da se ne dese. Jednostavno, mi smo u plus minusu na zemlji, stavili smo jako puno akcenat isto na dualnost, na crno-belo, s tim što kad radite na sebi, kad izlazite iz tih programa, reprogramiranja i socijale, od sebe, od svega, od genetike, sve to kad izlazite iz toga, kad se probudite na to da je tu problem uglavnom za 95% čovečanstva, onda jednostavno vi možete u svakom trenutku, kao kad vidite da će nešto da vam zagori, pa logično da ćete ga skloniti to, pa ćete promisliti. Znači, vi imate tu svest koja je već ovladala nekako i pojačala se, da ne morate da padate više dole mnogo duboko. Tako da i ako se i okliznete, u redu je, jednostavno bitno je koliko. I onda sam na ličnom primjeru, ono što kažu uvek se ja to nešto, ovo sam baš, pošto sam ugrabila svoj trenutak svog pada, onda sam rekla, ok, sad je trenutak da lepo, pošto, mislim, ja sam i dalje mogla, kažem, da se to nešto našminkam, sve ko oseti energiju, odmah će naravno da oseti, ali na tonu šminke, ne znam kakvog lepog ponašanja, ono jednostavno će moći da oseti da ništa nije dobro, ali kažem, bežanje i pokrivanje problema nikad nije rešenje i jednostavno sam primjerom u tom videu, ja mislim, pokazala zaista i da vidite, na primjer, bukvalno stojim iza toga, ja sam strelac, ja živim za istinu, najgora stvar što može se desiti je neistina i kad je najcrnja istina, bolje je najcrnja istina, ne znam, od najbolje laži ili kako god, jer tek kroz istinu možete da prihvatite svet, možete da prihvatite sebe, možete da prihvatite neke stvari i tek tada kroz tu surovu istinu stvari. Znam, svi moji prijatelji, neću da vas ovde sad ređam, znam tačno što želite u trenutku da kažete. Pošto one koje najviše volite i oni koji su vam najbliži, tu strelac osjeća najviše potrebu da urgira i da daje svoje divno razmišljanje i onda kada nikad nije pitan i da deli 1000 saveta i on zna najbolje i tako treba i samo skačete ljudima po živcima. No dobro, to je sve iz najbolje namere, tako da one ko se naviku do sada, naviku se. Tako da eto, radili smo Lilith i Eve, znači ta dualna priroda meseca, ženske energije kao žene, da ona isto unutar sebe ima taj plus minus i žena je veštica i žena je bogomajka, znači taj neki koncept zao, dobar, loš. I objasnili smo to malo, to poređenje koja je zaista razlika između Lilith koja je bila divlja i svoja, koja je htjela ravnopravnost i Eve koja je bila sva nežna, a opet je poslušala zmiju pa smo došli nekako na isto, ako tako može. Solving the problem, onda sam ja već odlučila da rešim sve probleme i kad je to bilo pre 1 mesec ili tako nešto, ide video Solving the problem. Neću stići naravno da poređem sve ovde po redu kako sam zamislila, ovo je bilo, ne znam, o svemu i svačemu. Kolega, gde si kolega? Ok, nešto mi se pomešalo. Iseljenje. Radili smo svesno življenje, isto jako jedna od krucijalnih komponenti, baš sam tako i podelila. Sunce bija, ja sam, pošto ste me se uželili, ja sam odlučila da se unesem ovde ovako. I ja vas, naravno. Svesno življenje, 1, 2, 3, 4, najvratnije prvi deo osnova, prvi deo, drugi deo, treći deo. Koga zanima, ovde neću da ulazim jer ima po sat vremena, po 3 sata, nemoguće, sestro slatka, 3 sata si snimila video, strašno, ali koga zanima ne gleda. Ogroman je akcenat na svesno življenje, zato što to nije samo jedan sektor u vašem životu, to je jako puno sektora, to je vaš život, znači ceo život možete da živite svesno. Jednom kada krenete opet u rad sa sebi, kada osvestite neke stvari kod sebe, jednostavno pomaže jako puno, jer jednom kada se osvesti, to je ono poređenje u mnogo mračnu sobu, kada unesete i najmanji plamen sveću ili svetlo, jednostavno tu više nema tame, tu je onda svetlo, znači, tako da jednom kada se osvesti isto određene stvari u vašem životu i kada radite, znači nije samo dovoljno da se osvesti, neke stvari mora da se radi, onda vi živite mnogo lakše. Bukvalno se dobije neka, ne znam kako da kažem, dobije se neka
protočnost u življenju, dobije se neka lakoća u življenju. Život i dalje jeste težak i može da bude težak i vi ćete se i dalje razboleti, ne znam od čega, od gripa pa do ne znam daleko bilo ono najgorih bolesti. I dalje će tu biti bilo kojih problema, ali kada vi živite svesno, krenete da živite svesno, vi nekako tu nesvesno u stvari radite prevenciju toga, jer što više vi osvešćujete sa vašom svesti i vaše nesvesno određene stvari i vaš život, kako se razvija taj neki film, taj film vama više nije pod broj 1 misterija i vi vladate isto tako situacijom. Znači, vi ste svesni svega. I onda to življenje može da ide svesno, partnerstvo, svestan život na dnevnoj bazi, da ste uglavnom svesni svojih akcija, reakcija i tako dalje, svesnost kroz ishranu, kroz sport, kroz sve, kroz profesiju kojom se bavite, znači da osvestite da li to zaista jeste dobro za vas. Jako puno ljudi se zaglavi u neke profesije, između ostalog, zato što je deda bio veterinar, pa otac, pa ne znam, i onda vi logično ćete biti veterinar, iako je vama upisano da budete fudbaler. I onda se dosta ljudi tako prihvati, pa ajde, ne može da kaže ne, ili već je to sagrađeno, da se, kome će taj biznis da ostane, bla bla. Znači, svesno življenje može kroz sve. Svesno umiranje na kraju, jako malo ljudi pominje to, jako malo ljudi zna to. Budizam je tu, da kažem, savršen, zato što on je prvi, znači on jednostavno praktikuje to svesno življenje, znači kako živite svesno, tako praktikuje i svesno umiranje, znači da nešto najlepše što može se desiti da se ode s ove planete Zemlje jeste svesno umiranje, znači da ste vi svesni tog trenutka i da se vi u totalnosti, znači ono ne znam koje vrste to orgazam jeste, da vi svesno pustite, znači ono koja je to visina u pitanju, da tog trenutka kada vi umirite, da ste vi totalno svesni da umirete i da nemate ni jedan strah naravno sa sobom i da vi svesno predajete tu dušu nazad na izvor, dakle ste je zadužili između ostalog, znači mislim da je to posebna vrsta ekstaze duha i materije između ostalog. Radi Live Florida. Sad u ovoj koloniji Live Florida tu se nalaze svi videi. Znači, ko hoće da gleda baš sve videe, tu ima nekih 107, piše. A ovo ostalo je podeljeno, astrologija, isceljenje, karma. O karmi isto neću ulaziti u video, ove ulaziti, ne znam koliko tu ima. Ali tu svi kažu da najbolje pričam, što ja nekad ne bi, zahvaljujući koleginici Slađani, ona je rekla, pa ne znam šta znam, pričaju o karmi, kao dok ja ne dođem ti pričaj malo o karmi. I ja sam krenula i zaista na iznenađenje nikad me ne bi palo da pričam o karmi. Prvo, to nije koncept hrišćanstva, drugo, to nije svakodnevno, kao nađemo se na kafi i pričamo o karmi. Brate, koga to još zanima, ne znam, jer kad kucate u ovaj YouTube, ono, zanima vas za sigurno nešto drugo, ne zanima vas ono pričanje o karmi. Tako da sam ja to ostavila ono kao karma, kao pa to ću kao tek do godine dve. Međutim, ona kao pa aj malo o karmi. I ja sam tu krenula i nisam se zaustavila i to je na moje, zaista moram da kažem, iznenađenje imalo ogroman odziv, ogroman broj pregleda. I onda sam rekla, pa izgleda ovdje nešto ima. Ono kao ogledalo, ono feedback nazad, što je isto jako bitno. Wow! I onda sam ja u stvari shvatila kako sam ja ovo doktorirala umeđu vremenu, ono kao sertifikat karma. Ne znam, imate osnovi karme, prvi deo, drugi deo, pa sam onda počela da odvajam 6. deo, 7. Onda sam krenula da povezujem, ne znam, karma, otpuštanje karme, ima još ovde neki 7. deo. Posle 5. dela, ja mislim, u stvari sam počela da stavljam duže naslove, odnosno da se fokusiram nešto. Objasnila sam za Dolores Cannon, otpuštanje karme, bolesti i simptomatika, najvjerojatnije karme, dijagnostika karme, loši brakovi, da li su oni karmički? Jesu, uglavnom većinski, znači loš brak, gde se trpite, mrzite, ne možete, gde je uvek neka stvar, gde je uvek nešto, to je karma čista ko suza, što bi rekli, jer nadomeštena karma, pogotovo u partnerskim odnosima, izgleda mnogo bolje od ovoga. Znači, tu smo napravili deca i karma, jako puno ljudi je bilo da li treba imati decu, da li ne treba imati decu. Decom se produžava vrsta na zemlji, ali produžava se sve dok mi ovde nismo završili kao čovečanstvo. Znači, mi smo ovde došli u pečat, pečat se zove čovečanstvo, ljudi, to smo mi.
i dok se taj pečat i to zašto smo došli skroz ne završi, bit će i dece. Znači, onda možemo da kažemo ne, ako dovodite decu ovde, ako odlučite da imate decu, i treba da imate decu ili kako god, onda se prolongira ta patnja na zemlji i sve ovde se vrti u krug i nikako da stane, a s druge strane, ako pogledate zbog dualnog, onda činite dobro delo, jer mora do poslednjeg palog anđela, to piše u svim knjigama, znači dok se poslednji ne očisti odavde i ne podigne svest, vibraciju, ta nova zemlja, što ste čuli koliko će se zaista desiti, znači dok skroz svi ne podignemo vibraciju i ne završimo sa lekcijom kao pečat čovečanstva na ovoj planeti Majci Zemlji, trenutno će se rađati deca, znači onda činite dobro delo da dovedete još jednu dušu i da utičete da se polako sigurno dissolve, da se rastvori taj pečat karmički, tako što sa znanjem i znanjem o karmi i zašto se šta dešava i kako raditi, da toliko, znači pogotovo svesnost u karmi, karma je ništa drugo nego akcija i reakcija. Ako ja sad gurnem ovo će da padne, znači šta ja tu dobijam? Izgubila sam vreme snimanja ili ovako ili onako, ili možda je to trebalo, znači nikad ne možete da znate u trenutku, čak i ako vi vidite akciju na reakciju, i dalje ne znate, jer duša ima drugačiji koncept od onoga što vi mislite. Šta se desilo, znači iskustva nismo radili, to čekam, to radit ćemo. Karmički ugovori, pardon, jako bitna stvar, isto karmički ugovori, to kad uđete u priču. Kad uđete baš dublje u priču, onda se krene da prožima ta reč karmički ugovor, kad čuješ i ugovore. Onda ide cepanje tog ugovora, znači ne karma, karma ne može se poništiti nikada, karmu morate da odradite težak način, onda je tu neko počne nešto da piše kao, kako možeš kao da cepaš karmu, brate, čitaj po Vuku Karadžiću, ne cepamo karmu, cepamo ugovor, karma i dalje je tu, to možeš da zaradi, to mi je bilo onako simpatično kako ljudi piše im lepo ono cepanje ugovora, kao karma, pa crtica cepanje ugovora. I neko je tu napisao kao cepanje karme. Brate, da se može pocepati, ja bi prvo pocepala i ne bi ni bila više ovde, veruj mi. Ali ne, cepa se ugovora, ne karma. Karmu moraš na kičmu da odradiš, žao mi. Kogod je to napisao. Onda smo povezali hrišćanstvo i karma, isto, napravili smo paralelu, jer dosta ljudi kao, znaš, hrišćanstvo ne, karma ne znam sve, ali ima dosta paralela koga zanima. To sam malo ušli u karma, ima jako puno. I manje više to je to. Mislim da smo pokrili, a gde su mi onda ovo duh i materija, ok, onda ovo po kolonama, o svemu i svačemu, kolega, kanal, o svemu i svačemu, koga zanima, tamo sam malo bila na početku, ali koga zanimaju biljke, kolega na kanalu o svemu i svačemu pokriva jako puno biljke i uopšte svet biljaka i upotreba isto u medicinske svrhe. O svemu i svačemu i English Florida, to je posebno. Sad ovo Live Florida sam propustila, ali tu ima jako puno, 107 videa. Znači, uglavnom smo radili dosta frekvenciju, radili smo dosta, znači, duh materiju smo poslednje radili, ovo sam sad pomenula, novi početak. U stvari, mislim da sam sve pomenula nekako, planeta Mars, Saturn u ribama, simboli, evo simboli nisu nigde, simboli su ovde, nema kolona za njih, kažem, ono su samo par kolona, bitno simbola. Zašto je bitno oprostiti? To bi trebalo valjda da se nalazi, zašto to nisam dodala u playlistu isceljenje, jer nema isceljenja dok ne oprostite sebi prvo što ste došli ovde da se ponovo mučite, pa onda sve ostalo. Partnerstvo smo radili, kraj vremena, manifestacije, kako se dolazi do manifestacije i da li se zaista, sve se zaista može manifestovati, ali mi manifestujemo ono samo što nama neophodno. Tako da ako vi želite jedno i uporno se ne dešava, tu ne treba da se desi, ili vreme, nije mu trenutak da se desi. Vreme i frekvencija. Radila sam, evo sutra ćemo da snimamo ponovo, kanal isto kod kolege, isto smo radili, kako se zove kanal, on je ovo promenio, Personal Development, Akademija ličnog razvoja, isto kod kolege sam imala snimak, pa sam ga ovde sačuvala kod mene isto u playlisti.
sutra ćemo isto kod kolege, evo, baš smo se, znači to je ta energija i to je ta frekvencija, recimo dok sam ja bila ovih par meseci, sve je nekako zastalo zato što moj sav fokus i moja energija je bila na nečemu drugom i tu sam onda, mi se desilo par nekih propusta, jednostavno sam mislila da sam neke stvari dovoljno dobro odradila, onda su se u praksi te stvari pokazale da nisu i onda sam ja to kao bila očajna par minuta, rekao kako je ovo moguće, ali mi isto tako, znači nisam se fokusirala na to kako je to moguće i dalje je moguće posle ovoliko truda i rada i ovoliko priče, onda sam se našla poraženom da nemam više šta da kažem, da neću trenutno snimati zato što sve vreme pričam jedno, a onda u praksi mi se desi nešto drugo i onda ja to sada moram da premostim jer onda ta priča više nije ista i ovo nije isto i kažem meni je istina, ja živim istinu jednostavno i ne mogu da kažem, znači moram da prođem svoj ciklus za ovo vreme za koje nisam bila tu, morala sam da prođem svoj lični ciklus i da ponovim ovo sve što sam ponavljala protekle godinu dana i frekvencija šta radite kad padne i sve i taman mislite da ste sve super i onda dođe, ne znam, osoba se pojavi u vašem životu koja tačno zna, ne znam kako da vam objasnim, tačno zna koji dugmić, kao ja vidi ovo dugme, kao zašto ti ovo služi, kao vratio sam neku traumu, brate mili tamo, za koju jednostavno niste bili svesni. I onda kao onda ide ponovo cikl, zašto mi se ovo desilo, zašto mi ovo trebalo i tako dalje. To bukvalno i ovo su frekvencije. I taj trenutak kada sam sela, recimo pre par minuta da snimam, stala sam kod sve jedna ravan, drago mi je, dobrodošla jedna ravan i horizontalno i vertikalno. Kada sam rekla ovde Akademija ličnog razvoja, znači evo literalno, ja se ovde sad nameštam, evo sad je odavde svetlo, odlično, ovako stvari još i bolje. Ja se ovde nameštam, skuvala čaj, hoću dok ovo svetlo. Kako? U tom trenutku, evo kolega će da vam kaže sutra, u tom trenutku stiže poruka od njega, kaže, gde si, ajde da snimamo, da nastavimo da snimamo. I ja sam sad sela da snimam za sebe, jer nisam za sebe, nisam snimala proteklih, ne znam, par meseci između ostalog. Eto, znači, sve je ta ravan. Zato nisam, kažem, jer moram da prođem, jer ja za onoga što pričam ovde, ja isto tako, zbog toga Saturn u Blizancima to blame, uzimam ogromnu odgovornost. Ako treba da promenim nešto od svih ovih stvari koje sam rekla protekle godine, kažem, znate, sećate se kad sam to rekla, pa to nije tako, sad menjamo. Manje više ne menjamo ništa. Morate budete svesni, mora da se radi, mora se leče traume. Kažem, jedan trenutak ili jedna osoba ili bilo šta može tako da vas vrati nazad. Kao što sam malo pre rekla, pojavi se neko i baš zna tačno koje je dugme, znači nije otkuda ono, zato što smo rekli da su čvorovi karmički trenutno u ovan vaga, što jeste mi i sve ostalo preko puta nas i na tome se radi. Tako da sam ja zahvalna za to, iskoristila sam jednostavno taj trenutak slabosti svoje lične na prvom mestu, totalne lične slabosti, da jednostavno bukvalno sedem dole i zapišem, čekaj pa zašto se ovo ponovo desilo, dalje moguće si ti toliko radila, a da postoji dalje pozicija. Znači nisi, mislim to su teške stvari i nije to lako tako objasniti u trenutku sebe na prvom mestu, samo da vidim, ovo svetlo mi je prijalo. Tako da, eto, u istom trenutku, znači, kada je Saturn u pitanju, ako niste dovoljno radili, Saturn će uvek da vas vrati super fino, znači, pogotovo što u ribama, uzela sam lični primer, da vas vrati tamo, aha, misliš da si to super radila, vidi ovo, znači, jednostavno, kažem, očekivala sam mnogo bolje tretiranje sebe, kroz sebe, odnosno Saturnom u ribama, zato što smatrala sam neke stvari opet dovoljno radila, očigledno da nisam. I jednostavno kažem, vi možete sa tim trenutkom da uradite šta hoćete, jednostavno on je vaš i šta ćete vi uraditi zavisi samo od vas, od vašeg rada, koliko ste stigli, koliko niste i koliko ćete odmah moći imati kapacitet da izađete iz priče. Znači na teoriji stoji ovako, depresija je isto spiralna, uđite u depresiju, ona je spiralna i ona je sasvim ok, ne može se biti happy 24 sata, naravno niti treba. Znači, u redu je biti tužan, u redu je plakati, u redu je pasti u neku depresiju,
I ona je spiralna, znači ona krene, ona je spiralna, dođe do dna i onda ide gore. Ako slučajno od tog dole u toj spirali ne krene da penje gore, ne znam koji je koncept, ja mislim da je 14 dana neki prosek ili ne mogu da se setim tačno tog podatka, tog tehničkog, kako bi rekla, dela, ali hoću da kažem da jednostavno ako se to ne desi, onda vi, onda vi se vodite neko ko zaista ima tu depresiju. Znači onda ona nastavlja taj kontinuitet i dan danas ne znaju ni kako je nastala ni dakle dolazi ništa, ali bitno je da je jako veliki broj procenta ljudi na planeti danas jako depresivan. Tako da i ovo sa frekvencijom, znači padne se i onda je bitno koliko vi imate kapaciteta, to zavisi koliko ste dobro radili i koliko možete da se vratite. Šta bi mi bez ovih sokoćala i jednog i drugog. Dobro, eto, ja mislim da smo tu završili, da tu možemo nekako, izašla sam ovdje iz svog kanala. Sad ćemo da nastavimo dalje, sad ću da nastavimo stvari dalje već kad sam u tom moj kanal. Super. Duh i materija, dobro, da vidimo. I mislim da je manje više to. Radili smo život na internetu, evo sad je kao izašlo suggestion. Jako puno ćemo raditi toga zbog Plutona u Vodoliji i uopšte ta jedna cela digitalizacija. Pričali smo već dosta o tome, pričali smo o nekoj istini, o nečemu, ima tamo, ako pogledate, kažem, znači lista Live Florida, odnosno uživo sa Floride, ima sve. A ove ostale imaju poodvojeno. Radionica, Matrix, znači programi, partnerski odnosi, kraj vremena, znači ovo jeste kraj vremena, ovo nije nikakva apokalipsa, ne znam šta, kako to ljudi, jednostavno jedno vreme se završava, odnosno jedno doba se završava, doba riba i ide se u vreme Vodolije, ne tako brzo, nije to tako prosto i jednostavno kako to izgleda. To je neka peta dimenzija koju opet moram da pominjem, svi su odjednom u petoj dimenziji, brate, a iz dvojke kako se skočili na peticu, ajde nek mi neko objasni, mislim da juče ste čovječanstvo je dalje u dvojici, realno većinski, a neko je u petici, mislim. Kako se preskočili trojku i četvorku, četvorka je za mene izlaz sa planete Zemlje, petica ne postoji, petica ne postoji materija. U petom density, u petoj dimenziji materija ne postoji, znači samo je stanje svesti, svetlo je. Tako da ne znam kako su ljudi, dobro, možeš da ono mentalno odeš, ne znam, astralno do pete dimenzije nazad, možda budeš jednim delom mi sigurno jesmo svim tim dimenzijama, ali na fizičkom planu smo ovde trenutno spušteni, mi smo materija i morate da dilujete, što bi rekli, da dilate s tom materijom ovde. Novac i atomska bomba, moć, eto to je ta dvojka, to je drugo energetsko polje Hara, znači gde je sve se još vrti, pa pogledajte, imamo jedan rat, imamo drugi rat, da nismo u dvojici, nema rata, znači kad prestane dvojka, prestaje rat, znači crno-belo, život, smrt, u ratu se gine, uvek se bori za teritoriju, znači to je jedinica dole, uvek se bori za, ne znam, za pare, zašto ljudi ratuju, između ostalog, da jedni druge unište, znači to su jedinica i dvojka dalje. Znači ako smo već ka trojici, dolazite do samorealizacije svoje i do svojih potencijala maksimalno, znači nema rata, jer naš potencijal maksimalni nije rat. Započete promene i nema stajanja, znači promene su krenule, kao što vidite sve se menja, ušli smo u taj voz čuču i on će samo da ubrzava, neće da staje više nigde. English subtitles, dobro, frekvencija vibracija, vremena koja dolaze smo radili smo osnovne principe i zakone, odnosno hermetizam između ostalog, prirodne i ove druge, energetske. Šta očekuje planetu Zemlju? Ovo sad smo ponavljamo. Ima Zidić utisak ako hoće da ostavi utiske koje je radio konsultacije astrološke ili bilo koje druge. Oslobađanje od straha, ima meditacija, jedna jedina meditacija ima, oslobađanje od straha se zove. Kvantum, razlika je vidovitost, znači ko radi sa energijom, on je više kvantum, ovi koji su vidoviti, oni su prirodno, njima je dat kanal, jednostavno nam je otvoren, jači kanal.
Bogom dano, nekako negde, ali je razlika ogromna. Kvantumom može svako da se bavi, vidovit ne može da bude svako. Da li može da ima intuiciju svako? Ako hoćete da intuiciju prepišete vidovitosti, onda da, onda svako može da bude i vidovit, ako vam je tako lakše. Reiki smo radili sa snaženjem detonama, esencija života nešto, sad možda imamo ovde nešto crno, zašto crno? Esencija života i postojanja, muško-ženska energija smo radili to jako dobro. Mislim da je tu, zašto to nisam stavila u isceljenje? Bože sve što. To bi trebalo da je u isceljenju muško-ženska energija. Pa smo radili posebno žensku, pa smo radili posebno mušku. Šta se dešava na planeti Zemlji? Život na internetu, ključna stvar ovih dana. Mi smo se sve preselili na internet i ne znam, da li ima nešto što mi danas ne radimo na internetu, realno, ne znam, upoznavanje za brakove, vođenje ljubavi, za posao, za druženje, za socijalno, mislim, apliciraj na internet, ja ne znam šta više nije na transakcije sa parama, aplikacije, ne znam, da li ima jedna jedina stvar trenutno koja ne može da se obavi preko interneta i onda sutra kada vam ugrade, zezam tu rekao da se ugrade, mogu ugrade ceo telefon ovako, možemo i telefon da se ugrade, znači, mislim, ko će vam posle biti kriv? Mi smo se već sa ovim telefonima koji su savršeni, nažalost, rekli smo da iz dualnog sveta sve može da se upotrebi i da se zloupotrebi. Znači, mi smo se već, evo ovaj će video biti malo duže, pošto me nije dugo bilo i uopšte da uradim na malo, onako, svega touch base, neku rekapitulaciju gradova Saturn, da imam što smo mi to naučili, sad je Znači, i ko je nama posle kriv? Znači, mi smo sve to prihvatili. Vi ste prihvatili da sedite prvo ste prihvatili više da ne sedite za porodičnim stolom koji je okrugao i koji je jako bitan. Znači, porodica mora da na okupu. Porodica za svaki obrok bi trebala da sedi na tom stolu. Ako ne, bar jedan obrok dnevno. Znači, ima zašto je taj stol okrugao, ima zašto je tu neko uvek sedi u čelu tog stola, ima zašto ne smije se priča na telefon dok se jede taj obrok, znači dok se priča, ne znam, sa familijom, utiscima, prijateljima, šta god. A ovo je strašno postalo, ne znam, ljudi su postali toliko addicted na ove mreže, da nisu svesni, kao u magli, kao pijeni, kao pijat, ovaj internet je težak opijat, nije droga, još uvek mislim da je opijat, jer smo živjeli bez njega, znači ako smo živjeli bez njega opijat je, nije još droga. Ja radim to isključivanje, recimo, ili ga ostavim ili se ne javljam, znači da stvarno vidim da li sam ja slučajno navučena na to, iako je sve na njemu. Radili smo princip muške energije, rekli smo predstavljanje malo o meni ko sam ja, energija i njeni zakoni smo radili, isto jako bitno. Ženska energija smo radili koga zanima, jer kažem, ovo skroz izlazi iz balansa. Dobro je za muškarce da gledaju video o ženskoj energiji i obrnuto za žene je dobro da gledaju video o muškoj energiji, jer te dve energije su nama. Nekada, ako nemate dobro partnerstvo preko puta, bilo koje vrste, da li je to muž, prijatelj, bilo ko, sa prijateljima, sa partnerima, sa kime god, jednostavno vi ste u disbalansu te dve energije, između ostalog, a plus onda sve ostalo. Radili smo visoka plenstva, radili smo rat modernog doba, znači neće se više voditi ratovima, da evo vidimo da se vodi Ukrajina i, nažalost, kad moram da pomenem i Palestina, da se vodi taj fizički rat, ne samo ovaj, ali uglavnom se ide više ka ratu modernog doba, da mi smo, mislim, u osnovi je rat otac svih stvari, non stop se nešto dešava i non stop nešto, bez rata nema ništa od tog jednog konstruktivnog, u smislu da non stop se negde nešto vibrira, da nešto radi, kako bi rekla, da je uvek neki rat, uvek je neka prevlast negde, znači ako spavate, onda niste budni, znači uvek je prevlast jednog ili drugog, na to se misli, ne bukvalno na rat. Mlad mesec u ribama, ja na okeanu, znači ja imam tu konekciju, kao što ste sad videli pre par minuta i uopšte za kolegu kad sam sela da snimam, i to je jedno jutro predivno nešto bilo, mislim da je prijateljica bila tu i mi smo otišli rano ujutro na okean i ja sam znala da je mlad mesec u ribama, ali dečko, prijatelj, posle smo postali prijatelji, je došao da, evo, ovaj snimak, a meni je mesec konjunkcija Neptun, inače u mom natalu,
tako da ja tu prolazim kroz to. I bukvalno ovaj snimak je ono, ne znam, ekstaza, agape, ljubavi, tog mog trenutka koji je tako, ne znam, ono, fotografija je meni isto ključ kad vi u toj fotografiji uhvatite taj trenutak i samo vi znate šta on jeste, a svako vidi sebe u toj fotografiji nešto drugo i tom trenutku i tako dalje. Znači, ta jedna kreacija zaista koja može da prođe u trenutku ili konekcija, connectivity sa jednostavno neko šesto čulo, otkud znam. Tako da u jednom trenutku ja vičem Jana snima, Jana jeste snimila, ali u jednom trenutku tako ispada od te senke i od sunca koje je palo, ono glare, onaj sjaj, u jednom trenutku ispada, pošto je meni mesec, znači u ribama okean, ja živim u okeanu, u jednom trenutku ispada da ja, kako sam se pomerila malo, ja bukvalno nestajem, otprilike nestajem totalno, kao sad me vidiš, sad me ne vidiš, alhemija nestajanja mene u okeanu. Meni je to bilo onako vrh vrhova i naravno to sam okačila. Amerika i šta se dešava, ovo je neki stari snimak, karma, osnovi karme, saznajte istinu koja će vas osloboditi. Mislim da je to isto jedan jako interesantan video, ne znam koliko je dobro ispao. Na početku, početni videi, ko prati zna da su bili live i nemam ništa protiv live videa, jednostavno 100 stvari, te ne znam, padne internet, te ovo, te mogu se prikačim, te se ljudi čuju, te se ja ne čujem, te prekida veze, znači 1000 stvari se tu desilo i ja sam onda jednostavno odustala da snimam live. Eto, ovo smo uradili neku zaista onako bluntly, što bi rekli, rekapitulaciju. Kažem, pravi trenutak kada se promeni ta godina na koju smo se isprogramirani, ja uzmem i opet kažem, ne slavim, mislim ono naravno hodim da se provedem, zašto da ne, ali da li zaista slavim, da li energetski podržavam tu novu godinu, ne, da li je slavim, ono, ako izađem večeras na večeru kad nije nova godina, ako izađem kad jeste, mislim, ono, ja uživam u svojoj večeri ili u provodu ili što god da sam izašla. A da li je nešto posebno stavljeno akcenat, naravno da ne, jer kažem, mislim da je više u vremenu u kojem je nastala, nije baš ono, mislim da je isprogramirano totalno, ne da mislim nego jeste totalno isprogramirano. Eto, sa ovim bi vas napustila ovog trenutka, evo sat vremena. Svaki sledeći video će naravno biti po 30 minuta, vratit ćemo se na to. Dugo me nije bilo, pa rekao ajde malo čisto da snimim više. Hvala puno na pažnji, uradili smo onako neku sadržinu, eto ja sam iskoristila taj trenutak kao neke nove godine, da prvi video bude neki taj sadržaj ko nije upućen sa kanalom ili ko je nešto propustio, možda neko došao kasnije pa ga je mrzelo da gleda, da čita sve, kako to inače biva. Eto, uradili smo neko obnavljanje tog gradiva. Pa se vidimo u sledećem videu.